Ovo je sve. Ima veliku plaću. Ajmo u vodu, djeca. Čekaj da ti družimo. Djeca, aj ovo. Ajmo, idemo kući. Pa nema moguće. Volite. Evo stigle mesne bajadere. Ovi slatko, ovi šećerači. Ajmo ljudi! Ovo što evo sad da vam steknem, a ti ja da prvo ćeš da probaš pa kupiš. Kad probaš, Samo što nije za lakije, ljuta je. ja volim vin razvlači. 200 dinara. Aj vrati se za 15. Moramo. Kamera. Čekajte. Čekić. Znaš što sam rekao kada ti mi dao? Nije ja. Pa dobro. Ja kao